polaganja bloka na deo već izgrađenog zida danas su Filip Dizije, generalni direktor grupe Lebelier i pokrajinski premijer Igor Mirović simbolično ozvaničili nastavak realizacije 12 miliona evra vredne investicije u Kikindi. U krugu francuske fabrike koja u našem gradu posluje 2003. godine gradi se nov pogon. Objekat bi trebalo da bude završen do kraja jula. Kada startuje proizvodnja, ovde će se obavljati mašinska obrada delova za automobilsku industriju koja je dosad rađena u Mađarskoj. Prvi čovek grupe Lebelier, čije sedište u Bordeauxu, ukazao je da posluju u Francuskoj, Mađarskoj, Kini, Meksiku i Srbiji. Oko 4000 radnika snabdevaju svetsku automobilsku industriju aluminijumskim odlikcima. Mi smo u Srbiji na ovim prostorima od 2003. godine. Pokrenuli smo ovu fabriku sa 50 ljudi, a danas nas je više od 630. Prodali smo proizvod u vrednosti od preko 45 miliona evra u 2016. godini, od kojih je 100% namenjeno za izvoz. Jedna smo od prvih francuskih kompanija koje su došle u ovaj region. Od tada izgradili smo postojane odnose sa predstavnicima vlasti, našim radnicima, našim saradnicima i zbog toga smo veoma zadovoljni. Bertrand Maxel, generalni direktor fabrike Lebelier u Kikindi, potvrdio je da ova francuska kompanija u našem gradu ima ozbiljne planove. Nous allons produire à l'horizon 2019-2020 jusqu'à 1 million de pièces supplémentaires. Predviđeno je da do 2019. odnosno 2020. godine proizvodimo do 1 milion komada godišnje. Pour un bâtiment de 2500 mètres carrés, donc le bâtiment dont nous parlons. A zgrada o kojoj govorimo imaće 2500 metara kvadratnih. En conclusion, il nous paraît important de rappeler les fondamentaux de ce projet, très important pour le groupe. Na kraju, važno je napomenuti osnove jednog ovakvog projekta. Lebelier a une confiance forte dans son personnel, dans la ville de Kikinda, dans la région de Vojvodine et l'État serbe pour réussir ensemble. Lebelier ima veliko poverenje u svoje ljude, u grad Kikindu, u Vojvodinu kao region i u državu Srbiju u cilju zajedničkog uspeha. Važnom događaju za francusku kompaniju, ali i kikinsku privredu, prisustvovao je pokrajinski premijer Igor Mirović. U posljednjih 60 dana mi smo u Vojvodini otvorili više fabrika. Ja sam lično prisustvovao otvaranju 6 novih fabrika od Subotice, Bečeja, Inđije, Rume, juče u Baču, danas ovde u Lebelieru u novom pogonu koji će zaposliti novih 70-80 radnika u kompaniji koja već godinama ovde veoma dobro funkcioniše. Iako smo uspeli da za posljednjih 2 meseca u Vojvodini u nekoliko opština, a bilo je otvaranja i onih pogona koje nismo medijski posebno predstavili, napravimo takav korak, onda znači da je moguće da iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec, u svakoj opštini, u svakom gradu, u Vojvodini i u celoj našoj zemlji, a samo predsjednik vlade lično otvorio je u proteklih 3 godine 55 novih kompanija. Imamo taj potreban zamajac koji zaista garantuje rast ekonomije Srbije, garantuje bolji život za sve njene građane. Mi ćemo zajednički sa gradom Kikinda razvijati i lokalnu infrastrukturu, analiziramo zajedničke projekte, neke ćemo čak projekte preuzimati u odnosu na planove same Kikinde i nastojat ćemo da i samu infrastrukturu prilagodimo potrebama investitora. Razvijat ćemo i onu drugu infrastrukturu koja ima socijalni i društveni karakter, ali to čini uspešnijim razvoj jedne sredine i ove godine će takođe takvih investicija biti. Najvažnija poruka, dakle, jeste da u Srbiji vlada politička i ekonomska stabilnost, da će to tako ostati i nakon 2. aprila, da zajednički rade nacionalna vlada, vlada Republike Srbije, pokrajinska vlada i sve lokalne samouprave, da se odvajaju značajna podsticajna sredstva, bit će ih i više. Nove inostrane investicije i otvaranje novih radnih mesta poboljšat će krvnu sliku kikinske privrede, poručuje gradonačelnik Pavle Markov. Jako je važno da se na ovakvim mestima dolazi do jedne sinergije interesa i to je prosto pravi način da dođemo do onoga što svi želimo.
Ovaj projekat, želim samo da kažem, pre nekih 2 godine smo počeli pregovore da ga pokrenemo. Predstavnici Lebelijera su tada izrazili želju i na neki način zatražili su uslove koji su potrebni da bi se osposobila jedna ovako velika proizvodnja. Smatram da smo u interesu ovog grada dali najbolje uslove, da smo rekli ono što možemo, naravno i ono što ne možemo, u potpunosti iskreno. I evo, posle određenog vremenskog perioda, mi smo se naravno iz Kikinde nadali da će to biti brže, ali smo veoma zadovoljni što danas možemo da prisustvujemo već izgradnji same fabrike.